Ljudsko telo je sastavljeno od mnogo mišića, a samo jedan mišić je najvažniji, a to je naše srce. Moramo ga čuvati i brinuti o njemu ako želimo da nas dugo služi. Zato je moja gošća u emisiji Teorija zdravlja, profesorka Ivana Nedeljković, šef kabineta za kardiopulmonalna testiranja. Profesorka, dobar dan i dobrodošli u ovu moju skromnu emisiju koja se zove Teorija zdravlja. Dobar dan, bolje vas našli. Nadam se da vam se sviđa moj ambijent ovdje, malo je onako domaćinski što se kaže. Ja sam oduševljena, znači totalna promjena u odnosu na kliniku, ovo je izlet za mene. Evo, drago mi što ste gost u ovoj mojoj emisiji, odnosno podcastu Teorija zdravlja. Pričat ćemo danas o zdravlju srca, s obzirom da ste vi kardiolog i šef kabineta za kardiopulmonalno testiranje na kliničkom centru, ujedno i profesor medicinskog fakulteta. A ono što je ključno u vašoj biografiji, zapravo radite i sa sportistima profesionalnim i tu ste jedan od eksperata za zapravo procjenu povratka na teren. Evo danas smo, odnosno ovih godina posljednjih smo u jeku pandemije koronavirusa koja je pokazala da može da ostavi neke posljedice kod sportista. Šta možemo da kažemo do sada? Šta smo naučili u ovih posljednjih godina po dana? Pa evo, učimo se još uvek, znači bolest je nova. Sportisti su specifična populacija. S jedne strane, oni se od COVID-a mogu razboleti kao i opšta populacija, znači kao i svi ostali, da kažemo, obični ljudi. A sa druge strane, kod njih je zbog njihove dobre kondicije, dobrog imuniteta, suplemenata koji koriste i zdravog života koji bi trebali da upražnjavaju. COVID se često dešava kao jedna blaga infekcija, odnosno čak prođe i bez simptoma. Mnogi naši sportisti se testiraju rutinski kada se ceo klub testira i samo otkriju pozitivan rezultat, a neki imaju blage simptome, najčešće zamor, glavobolja, znači temperatura, groznica par dana, sad sledeći nivo je, znači kao i ostali ljudi, mogu da dobiju upalu pluća, ređe su hospitalizovani, tako da tu već znamo da kod njih u principu ta infekcija u većini slučajeva ide blaže. Ono što je nama problem, to je s jedne strane da se oceni kada oni da se vrate, pošto je neophodna izolacija, kada da se vrate na teren, odnosno kada da se vrate na treninge i kako da se proprate eventualne posledice, znači korone koje se kod njih mogu otkriti. Sportisti su posebna populacija, oni često neće ni da kažu svoje smetnje, odnosno to sve mogu da pripišu gubitkom kondicije, misle malo sam se usedio, izgubio sam kondiciju, onda još više pojačaju vežbanje i posle se primeti prosto da nešto ne funkcioniše kako treba. Zato mi u Srbiji znači primenjujemo najstrožije znači principe testiranja i provere sportista, pričamo o takmičarskim sportovima, dok znači, ostali znači, rekreativci dolaze uglavnom samoinicijativno. Tako da mi svakoga pre povratka na teren dobro pretestiramo prema preporukama, metodama koje su za to predviđene. Znači, ne radi se rutinski sve, ali postoje pravilo. Da, ali zanimljivo je da je bilo i slučajeva kod sportista da su imali neke posljedice. Čak i ako su imali ono bez simptoma jeste, mi smo čak objavili znači rad slučaj znači sportiste džudiste koji se vratio na trening, imao samo blagu infekciju, bio je pozitivan, blago, samo par dana neka malo temperaturica, potpuno je prošao bez ikakvih većih simptoma, posle dve nedelje normalna laboratorija, normalan ultrazvuk srca, znači prošle sve pretrage, vratio se na teren, onda vrtoglavica, aritmija. Onda smo uradili magnet srca i otkrili miokarditis. U stvari, u koroni je karakterističan taj fokalni miokarditis. On praktično se dešava, znači, mestimično. Nije kao nekadašnji, da kažem, Coxsackie miokarditis, koji je najviše zloupotrebljena, znači, dijagnoza kod nas, nego praktično fokalni miokarditis koji neće mnogo da ošteti funkciju, u smislu da se on previše zamara, ali dovodi do tog aritmogenog substrata. Znači, može vremenom da dovede do upale i znači, srčane maramice perikarda i neophodne kao prvo pošteda. Lečenje nije, da kažem, ne postoji jasan lek, nego prosto pošteda, vitamini, malo terapije neke specifične, antizapaljenske i da se čuvamo od toga da ne nastane neka fibroza, odnosno da se zdravo tkivo srca zameni ožiljkom na tom mestu koja bi dovela do drugih posledica. Znači pošteda 3 meseca,
ako nema oporavka 6 meseci, ako je potpun oporavak nazad na teren. Znači, tako da samo je neophodno da se otkrije na vreme, da ne bi dovelo do nekih opasnih aritmija. Jedan od najčešćih uzroka, znači smrtnog ishoda, to je aktivni miokarditis na terenu, odnosno, da. Znači, to se dešavalo već i tako. Mislim da je i slučaj prošle godine ovoga košarkaša Zvezde, koji je, nije posle korone nije uradio testiranja, nije sve, nego se vratio i desio se taj tužni slučaj. A kada pričamo o običnim ljudima ili rekreativcima, oni su već počeli malo više da dobivaju na toj svesti kako, šta treba uraditi. Jeste, govoreći znači, o koroni, ako pričamo o COVID-u, znači post-COVID, oni praktično su dobili smernice isto jer čitaju, znači sad niko više nije čitao nego rekreativci. Znači to se čita, to se prati i oni dolaze isto tako na preglede, neki zato što osjećaju taj produženi zamor, pa se plaše da nije ostalo posledica, neki zato što su psihološki jako opterećeni posle korone, jer ona izaziva i malo dezorientaciju i malo izaziva dekoncentraciju i depresiju. Znači, prosto bolest je opasna, postoji strah od smrti i od ponovne infekcije, a neki dolaze prosto zato što hoće da se pretestiraju, da bi se vratili na vežbanje. Znači, iz kulturnih, onako da kažem, nekih principa, tako da, slobodno mogu da kažem, pune su nam ambulante. Lekari, znači pulmolozi, već imaju kabinet za post-COVID, a mi kardiolozi imamo, znači, svaki drugi pacijent, ako ne i svaki je sada post-COVID. Znači, to prosto više ne pitamo ali pušite, nego da ste imali koronu i oni su, pune su nam ambulante tih pacijenta. Da, pa dobro, ljudi rekreativci vole da treniraju i nekako to im je deo života i onda ako bi ih neko ograničio, još bi... Jeste, s tim što mi imamo odličan sistem, znači oni kod nas mogu da urade kompletnu laboratoriju, znači dovoljan je samo uput, nigde u svetu ne postoji takav pristup da recimo moj sin posle korone u Engleskoj samo telefonska konsultacija kod lekara samo ako se gušiš. Znači u tom, ko oni kod nas urade laboratoriju, to odmah vidimo srčane markere, znači znamo šta nam, znači CRP, BMP, troponin T, već i oni znaju, ultrazvuk srca uradimo, ako to u redu uradimo test, opterećenje ili ergospirometriju i ako to nije u redu ili ako pre toga nije u redu, postoji magnet, postoji, znači, pulmolog koji se konsultuje i tako, da, snimanje pluća, skeneri, znači sve se... Da, opširna dijagnostika, što je dobro. Jeste. Ali recimo, zanimljivo je da korona je opasna bolest koja odnosi dosta života, ali dalje su srčane bolesti na prvom mestu po broju smrtnih ishoda. Jeste. Zbog čega ljudi ne vode računa o svom srcu, zdravlju svog srca, prevenciji, pre svega, znamo da gojaznost, pušenje, šta sve još. Jeste, pa kod nas je princip ono što ne boli, to mi ni ne smeta. Tako znači, dijabetes, znači, mi to uvek kažemo ljudi na staklenim nogama, znači, dijabetes, šećer ne boli, kad zaboli, odnosno kada se javi slabost, onda je već, kasno. Da kažem, kasno. Hipertenzija, znači, povišen krvni pritisak, još uvek postoji ta dogma da je neko premlad da se leči, ili da je prestar da pije neku terapiju, znači, u principu mladi ljudi koji se kreiraju, ne kontrolišu krvni pritisak ili ako izmere kažu da to nije u redu, on u principu ima niži pušenje, to je kod nas epidemija, alkoholizam, znači tu negde i po najmanje da kažem smeta u ovoj celoj priči, ali fizička neaktivnost, znači sedentaran način života i ako se na to doda genetika i godine starosti, znači prosto jedna paleta faktora rizika koji zajedno znači čine veliki... Da, zato dolazimo do situacije da mladi ljudi imaju infarkte ili da završi tragično. Jeste. Mislim, u sportu i rekreaciji postoji to oni koji su mladi i kojima se jave ove promene. Oni najčešće imaju neke urođene anomalije, ishodišta, znači krvnih sudova srca i onda, ili te takozvane mostove na srcu, mišićne, i onda se to utvrđuje, znači, dijagnostikom. A dok ovi stariji sportisti, njima dolazi prirodan tok, znači, ateroskleroze, zavisno od toga kako su regulisani faktori rizika, kakav je stil života, znači, i genetika, znači, to uvek mora da se stavi na prvo mesto, to je nešto što ne možemo da menjamo, i onda oni praktično podležu pod prirodni tok, znači, promena na krvnim sudovima. I jedni i drugi su, znači, u riziku, zato su potrebne, znači, redovne rutinske kontrole i da se razume prosto
kako izgleda EKG kod sportiste, da se zdrav čovjek ne proglasi bolesnim, i to je isto jako važno. To, je, da. To se dešavalo da. Da čovjek koji je dugo u sportu ili ozbiljan rekreativac ima uvećano srce, što ono smatra se sportskim srcem. Jeste, onda dođe na pregled kod nekoga ko se ne bavi, onda praktično dobije, mi sad imamo znači, nekoliko ozbiljnih, znači i sudija, znači košarkaških i fudbalskih i ljudi koji se aktivno bave sportom, i te EKG promene stvarno izgledaju dramatično. Mi znamo da crna populacija recimo ima te EKG promene, ali kad se pojavi bela, znači beli sportista, i onda smo sve uradili, znači i magnet i sve, testovi besprekorni, i prosto, znači tu nema reči, samo da se prati, da se vrati na teren. Da se pripiše tome, da. Osim neaktivnosti fizičke koja isto može, koja doprinosi da čovjek ranije oboli i loše hrane, često i fizička aktivnost, ako je preterana, može da bude kontraproduktivna. To govorimo pre svega u današnje moderne vreme o profesionalnim sportistima. Nekada to možda nije bio slučaj, oni su trenirali 3-4 puta nedeljno, danas se trenira svaki dan 2 puta, pa to 10 godina. Vi imate u vašoj praksi i radite dosta sa sportistima i imate te primjere da sportisti, jednostavno profesionalni sport nije toliko zdrav, da znaju ljudi. Pa jeste, s jedne strane ono kada savjetujem roditelje koji dovode mladu decu, postoji to među decom da jedno je trenirati jednu vrstu sporta i onda srce treba da dobije adaptaciju za tu vrstu sporta. Međutim, mladi sad gledaju do tog oblika, kažem shape, im je jako važan, i onda kreću sa vežbanjem i van svojih redovnih treninga, znači tereta nama, znači, i onda praktično srce poprima sasvim drugu, da kažem, komponentu, i nije samo adaptirano, nego preadaptirano. Isti slučaj sa sportistima. Sport kroz mladost, znači, doprinosi zdravlju, znači, sedentaran čovek ima jedan određeni rizik, znači, od neželjenih događaja, zatim oni koji se bave sportom imaju uzlaznu liniju smanjanja faktora rizika, poboljšanja opšteg zdravlja, smanjanja povreda, i onda kada pređemo, recimo, ja kažem, ta fantastična 45 broj, a posebno su, znači, muškarci u riziku, ona dobije takozvanu S krivu, znači, odnosno zaustavlja se, i tu kreće povećan rizik. Znači, tu su faktori koliko dugo neko vežba kroz godine i koliko teško, odnosno naporno neko vežba. Tako da tu praktično samo treba malo vratiti jedan nivo niže, znači umereno vežbanje i smanjiti rizike. Ja sam na svom primjeru to doživio. Faktički, zadnjih 10 godina sam baš u treningu, ali da kažem možda zadnjih 4-5 u nekom intenzivnijem. Više, i evo, ono što mi se desilo, to su te aritmije koje nisam mogao da... Da, zato ja sad na Instagramu dajem komentar uspori. Malo, da. Pa to je, malo da. Uspori, da, zato da. Zato sam da. Upravo odradio jedan trening koji bio intenzivan i dobio... Da, srce je potpuno zdravo, znači tu nema strukturnog poremeća, ali fizički trening sada s tim godinama, malo tokom vremena, znači izmenio je srce i doveo do veće osetljivosti i pri tim visokim pulsevima, recimo i većem opterećenju, ako se dižu tereti, desi se aritmija. Znači ove aritmije koje se, znači, dešavaju kod takvih sportista su takozvana atrijalna fibrilacija, i mislim njih treba, znači, zaustaviti na vreme ukoliko se osete, opasno ako se ne osete, ali mislim nisu smrtne, kako ja uvek utešim sportistu, ne mislim sad pacijenta. Da, ima, po preporukama nešto 1000,5 sati, ako imaš više od 1000,5 sati tog nekog teškog treninga, to je nekih 10 godina, da kažemo. Jeste. Tako da tu dolazi do te, praktično, onda taj naporni trening dugogodišnji dovodi do povećanja rizika od drugih, znači, da kažem, srčanih oboljenja i opterećenja zalistaka i promjena na krvnim sudovima srca, tako da sve to vodi nekim većim komplikacijama, i onda sad imamo, znači, u nekom, da kažem, starijem dobu preko 50 godina i smrtne ishode na fudbalu, pogotovo na malom fudbalu, znači to su dinamički sportovi, gde je potrebno, znači, super... Pogotovo ako se igra retko, jednom nedeljno, recimo. Jednom nedeljno, pa kilaža malo, znači, krene i tako. Da, pa se posle ode u kafanu malo, da se, što se kaže, druži. Jeste, malo, pa se ne leči pritisak i tako da, mislim, uz neku terapiju svako može da se... I onda se desi ono, drug mi je umran. Jeste, to mi je najčešće, da. Drug mi je da je opasno, se ja uplašio i šta reći. Nemaš strahe. Znači, ja opet ne mogu da ga ohrabrim da se vrati na teren, tako da svakako Znači, ljudi kad dožive ono što se kaže... Da, moramo da budemo strogi. Ja kažem, sa pacijentima možemo da raspravljamo, a sa sportistima i sa rekreativcima ne smemo da raspravljamo, ali moramo da znamo i da ih ne zaustavimo kada to nije neophodno. Zato je, ja kažem, još uvek učimo. Znači, meni je sportska kardiologija bila izlaz iz onog sveta preteško bolesnih ljudi za transplantaciju srca, za srčanu insuficijenciju, za razne operacije,
i to kako ih stalno pregledam i testiram, ali kad sam došla na ovo štivo, znači meni je ovo nova nauka i specijalizacija, pa učenje sad, i učenje. Da li smatrate to treba bude i specijalizacija, možda posebna? Pa to bi bilo dobro da bude kao neka, da kažem, grana, znači u kardiologiji, ta neka sportska, to bi bila neka supra specijalizacija. Ja znam kad sam otišla na kongres kardiologa u Parizu, kad je izašao novi udžbenik sportska kardiologija, koju smo čekali dekadama, i sin mi kaže, mama, šta ti raduješ što si kupila knjigu? Ja kažem, meni je ovo kao da sam kupila ono, najbolje Diora ili šta god. Kaže, stvarno, međutim, jeste. Znanje je blago. Znači, jeste, to spašava živote. Pogotovo kada u ovakvoj oblasti koja nije toliko istražena, koja je poslednjih te godina. Vi ste i predsednik Udruženja za sportsku kardiologiju. Jeste. Srbije, tako da... Jeste, jako smo aktivni. Znači, probudili smo malo, da kažem, kada smo počeli da se bavimo i da se javno, znači, predstavljamo, da ulazimo na kongrese kardiologa i na te sesije. Znači, to je bio jedan i po čovek u publici. Niko se nije. Međutim, sa ovim smrtima koje se dešavaju, ne samo u sportu, nego i u rekreaciji, u školi, svako, prvo od kolega se probudio sa činjenicom da njegovo dete trenira. Pa su prvo počeli zbog sobstvene porodice da dolaze, a onda i zbog pacijenata. Jer danas više ne može čovek kad nam dođe da kaže koliko smijem da vežbam, koliko smijem da šetam, a tu im kaže pa šetaj. Ne, koliko. Znači, sport ima svoju meru. Znači, mora da se kaže mera. Zato ga pretestiramo i ima meru. I upravo taj ergospirometrijski test je kao neki što kaže, pokazatelj koliko možete da se opteretite. Test praktično vrlo jednostavan, test fizičkim opterećenjem koji je najrasprostranjeniji, ali sa maskom za potrošnju kiseonika određuje praktično vrlo jednostavno granice funkcije nekog organizma, odnosno maksimalni kapacitet. I to je dobro i kao test pre početka bavljenja sportom, znači za mlade, da se vidi da li je prvo zdrav, znači da li je zdrav, u kom je stanju, znači treninga, fitnessa, da li može da počne da se bavi intenzivno i da li je za određeni sport. Znači neko ko nema kapacitet za fudbalera, treba da promeni sport. Znači ne može, i ujedno to je i ključ, razlika nekih... Da li to može da se utvrdi sve testom? Apsolutno, jer tu se i vidi razlika zašto je neki elitni fudbalski klub u Evropi. Znači to što jeste, zašto je Ronaldo Ronaldo, zašto je, znači, Zlatan Ibrahimović još uvek u svojim godinama postiže, znači, ove rezultate, a zašto neki mladić kod nas, recimo, na terenu ne može da izdrži ceo meč? Zbog čega se on umori? Ja sam mislio da je to stvar više profesionalnog pristupa treningu i fizičkim aktivnostima. Jeste, ali znači potpuno i kondiciji i vide se granice i nivo pretreniranosti. I pretreniranosti, jer danas, znači po preporukama za rehabilitaciju, bavljanje sportom je prva A kategorija lečenja. Znači nije više samo rekreativna aktivnost, nego je lek. Znači za pacijente koji nekada nisu smeli uopšte da se bave sportom, kojima srce potpuno slabo, oni moraju da se šetaju, to je za njih nivo. Oni sledeći da voze bicikl, oni sledeći da plivaju, a neko da trči, igra fudbal, znači ide na terete i svako sebe pronađe u sistemu. To je potpuno za mene nova informacija, da vi možete da decu istestirati i da kažete šta može da podnese. Da, što se tiče dece, znači kod dece postoje određene, znači prvo uzroci smrti, odnosno komplikacije u sportu jesu kad imate bolesno srce, pa mi to vidimo. A postoje određene, znači, bolesti koje se ne vide, nema strukture, nije izmenjena struktura srca, a desi se iznenada. E, to je nešto što se recimo ne može otkriti u ranom detinjstvu, nego se tek prikaže negde posle puberteta, 18-19 godina, to su takozvani Brugada sindromi, znači neki kute intervali, kanalopatije, nešto što je na nivou elektrike, kako ja kažem, ali kad se uvede u taj opasni krug, zato su bilo one smrti, recimo, na fizičkom, znači posle fizičkog, dečko iz Niša koji je posle fizičkog, znači, vaspitanja pao, izgubio svest, posle je ovde, znači, imao, nažalost, nesrećni, znači, smrtni slučaj, je on bio kod nas i dugo ležao, znači, u toj postreanimacionoj komi. Utvrđeno je, znači, tim dubokim analizama i genetikom da je još neko nekada umro u porodici, ali nisu to ljudi povezivali, i dečko ima taj takozvani long QT sindrom, i on je nažalost umro, ali je i brat ispitan genetski, on nije imao, da kažem, nikakve pokazatelje, ali gen je nosio
da bi nekada mogla se ispoliti, on je primio taj takozvani defibrilator, je implantiran kao prevencija iznenadne srčane smrti i ne može da se bavi sportom aktivno. Da, to je ono što je onom dancu instalirano posle evropskog prvenstva kad je isto pao. Jeste. Tako da medicina toliko daje sad mogućnosti da se neko pregleda i da se pronađe boleste i toliko mogućnosti za lečenje. Kada su u pitanju, znači, lekovi kod sportista postoje ograničenja i zbog dopinga i zbog, znači, toga, jer kad treba da pije teške lekove, više je pitanje da li i može da se bavi tom određenom vrstom sporta, ali postoje nešto što je za lečenje aritmija fenomenalno, znači to su, da kažem, interventne aritmološke metode, ablacije. Takozvane ablacije, gde mi kažemo pecnemo ili kako kažu naši doktori ispeglamo tu aritmiju i povratak na teren je potpuno normalan. Znači, bez ikakve komplikacije ukoliko nema ponovo aritmije. Ima to i profesionalni primjer, mislim da košarkaš Zvezde, ovo je jedan tamno puti igrač, on je dolazi ovde pa išao u Ameriku, pa se vraćao, pa opet mu je urađeno ovde na kraju sezonu. Te ablacije su velikog uspeha, znači osim ako nije komplikovan, može se ponoviti više puta, ali stvar je u tome da bez lekova, znači potpuno se nastavlja dalje i nema komplikacija. Znači, to je ono što je jedan skok, da kažem, u lečenju sportista i nema bojazni. Samo je potrebno redovna kontrola, to je. Da, ja mislim da bi to moglo da bude i obaveza zakonska. U fitness klubovima ima ljudi puno koji vežbaju, pogotovo i grupni trenizi koji su dosta intenzivni, ali niko ne daje ono obavezu, odnosno oni kad potpisuju tamo, kad se članjuju, potpisuju da treniraju svoju odgovornost, tako se klub štiti, ali bez obzira svako bi trebao da bar nekad u životu uradi. Neki klubovi traže nekoga, mog je sina pretestirao njegov trener, znači tamo je individualno, znači ga je pretestirao, radio test opterećenjem, to nije adekvatno, ali nije ni greška, tako da je on tu negde počeo da se bavi, ali ozbiljno, znači ozbiljan pregled pre početka bavljenja sportom, pogotovo što je sad pitanje zašto se neko bavi sportom. Znači, da li neko buca pa hoće da smrša, znači to podrazumeva i određene, znači, dijetetske mere i obično se tu krene kao u školi košarka, fudbal, a to su intenzivni sportovi, a ne može, to se ne trenira zbog mršavljenja. Znači, potrebno je jedan, da kažem, porodični pristup, znači uopšte povratak, znači na porodicu, na navike ishrane u porodici, na fizičku aktivnost u porodici, razgovor sa decom i onda da to izraste u zdravog mladog čoveka i dobrog sportistu. Znači to su prosto ove... Koliko ishrana utiče na zapravo zdravlje srca? Mislim, znamo, slušamo stalno, ali... Da. Koliko on utiče? Pa ishrana je jako važna. Znači ishrana, navike u ishrani, mnogo masna hrana, znači povećava nivo masti, odmah je to, znači smanjena sposobnost, što si masniji, nije to samo taj stomačić, to su onda i masni mišići, degeneracija, znači gojaznost kao bolest, znači gojaznost više nije samo kozmetički, znači problem, ona je bolest, ona ima svoju dijagnozu bolesti i ona se leči, znači kao bolest, svaka bolest mora da se leči. Drugo, znači slana hrana, puno soli u grickalicama, znači gledamo kao preparat, nema mnogo masti, ali ima soli, znači grickalica, znači svakodnevno ti neki razni krekeri, znači to soli. Šećeri, koncentrovani šećeri, gazirana pića koja nose sa sobom šećere, znači doprinose isto tako gojaznosti. Tako da svejedno da li ćemo popiti litre, znači Coca-Cola ili uzeti, znači jesti kašičice šećera, otprilike to je isto, a ne potrošimo. Znači suština je da mi recimo, evo sad kad sam bila recimo na Staroj planini, mi smo pešači 6 km uzbrdo, nizbrdo i suprug je rekao, sad smo 200 kao skinuli kalorije. Zamislite, ja sam hodala 6 km tim hodom i skinula sam 200, a onda recimo treba da odem u restoran i donesem 2000. Znači to je nekako, moramo biti... Jako se teško kalorije troše, a mnogo se lako unose. Jako, da, i opet šta skidamo, znači zavisi kako hodamo. Da bismo skidali masti, potrebno je bude dosadno. Da šetnja bude lagana, a ne mnogo spora, znači lagana, da šetamo nekim umerenim tempom, jer ako krenemo, znači da vežbamo naporno, trbušnjaci, znači sklekovi, to, da kažem, troši šećera i doprinosi gladi, ali ne skida stomak. Tako da uvek, to je čitava filozofija šta neko hoće, pa do naših Apolona, ovih mladih koji vežbaju da bi bili... Ali recimo, šta vi mislite o vežbanju sa tegovima, pogotovo za starije ljude, jer imaju dosta oprečnih mišljenja. Neko sad smatra da je to dosta naporno za srce, ali opet s druge strane,
pokazalo je odlične rezultate u sprečavanju osteoporoze, jer ti tegovi nekako prave gustinu kostiju bolju i ljudi od 70-80 godina, naravno, prilagođenim težinama, ne sad ovaj... Da se prilagodi težine, da se prati krvni pritisak, zato što dizanje tereta, recimo ako neko pri trčanju ovaj, i pri aerobnom vežbanju ima pritisak, da kažem, taj donji, kako oni kažu, diastolni 90 milimetara žive u sportu, dizanju teškog tereta možda ima do 140, znači do 4 puta veći taj donji pritisak može biti, odnosno diastolni ili srčani, kako se kaže, i tu mora da se vodi računa. Znači, prvo, osnovni lekovi ako su pacijenti koji se leče. Drugo, i za vreme COVID-a mi smo pisali preporuke, nama je Srpska akademija nauka tražila zbog svoje populacije, koja je tada bila zabranjena da se šeta, znači kakve mere da kod kuće oni preduzmu da bi kao zadržali tu gipkost, smanjili, da kažem, rizik od povreda, da bi imali tu kao pokretljivost, i ja sam njima napisala te preporuke koje su oni objavili u svom biltenu, da i kod kuće i između ostalog to je dizanje tereta. Sad, da li ćete imati tegiće ili neke flaše, ono, recimo nekog sokića, nešto, da kažem nešto priručno, ali to održava tu gipkost, znači doprinosi, sprečava masno, znači promene naslage u mišićima, održava, znači, oblik i, da kažem, smanju, poboljšava prokrvljenost kostiju, sprečava osteoporozu, tako da samo je potrebno da se prilagodi stanju i godinama. Stanju i eventualno pridruženim bolestima. Znači, to je jako važno. A koliko su sportisti profesionalni u riziku posle bavljenja fizičkom aktivnostima? Imamo one koji, zavisi kakva je, znači, adaptacija srca. Znači, suština je da ima puno naših sportista koji su prošli neke intervencije. Najčešće se dešava u nekom trenutku ta ateroskleroza doprinese stvaranju ili akutnog infarkta. Čuveni naši fudbaleri, nećemo, znači, da imenujemo, imaju stentove, znači, to je i košarkaši i tako, znači, ne samo aritmije. U manjem broju se dešava takva promena da bude srce slabo, da dođe do srčane slabosti. Najbolje da oni održe dalje neki, da kažem, nivo treninga. Da li je bolje prekinuti? Ja sam sutra u penziji, završena sezona, gotovo. Nikako, znači, prekid je taj detrening, totalno poremeti organizam i sad sve ono što je bilo na visokom nivou praktično deluje urušavajuće. Znači, njima je potrebna dalja fizička aktivnost. Izlazak polako iz fizičke aktivnosti. Jeste. I drugo, ako se uzme u obzir da je vežbanje jedna vrsta zavisnosti, onda se ona vrlo često zameni nekom drugom. Uvek je jedna zavisnost vuče drugu, tako da ako neko navikao da vežba, to slobodno vreme će popuniti ili hranom, alkoholom, znači nečim drugim, tako da umereno vežbanje u skladu opet sa onim što mi procenimo na trening, na našim i pretragama i zavisnosti toga, recimo sad kako oni prekidaju sa sportom, 35-36 godina su ljudi mladi, znači nikako da prestane. Ali zanimljivo da ja, recimo, što sam u praksi vidio, da svi ti bivši sportisti uglavnom se zapuste, retko ko održava neku formu, da bi nešto... Ajde, fudbaleri možda malo više igraju tenis, rekreativno. Ali košarkaši, oni ljudi... Nažalost, i dolazi do takve gojaznosti, znači, koja je već, taj takozvani indeks telesne mase, preko 30 je gojaznost, oni vrlo često i morbidno su gojazni, tako da imamo nekoliko, znači, bivših košarkaša koji dolaze, recimo, u ambulantu zbog visokog pritiska, znači, to je neprepoznatljivo. Tako da, kompletna, znači, stil života na prvom mestu i vežbanje i dalje kao stil života, samo što to više neće biti ta vrsta, znači oni izbog, da kažem, straha od povreda i, znači, nekad izbog povreda i prestanu, više ne mogu da se bave košarkom, znači zato što postoji taj prosto ograničenje zbog zglobova i tako, ali mogu neki drugi sport da uzmu, aerobni i naravno malo tereta. Plivanje, vožnje bicikla, to je uvek najbolje, šetnja neka. A kako vi, da li ste imali priliku da čujete ljudi da kažu, pogotovo ako treba da se dorade neki pretrag ili testiranja privatno, da kažu, ja, mnogo mi je skupo, ne mogu ja, ko će, baš me briga, ja ću sad... Jer ja sam to čuo od nekih ljudi, kada kažem, radi kao test, pa koliko košta, toliko i toliko, a ko, to je mnogo, pa kažem, to potrošiš za 2 dana u kafani. Jeste, tačno tako, ili otprilike sportski pregled, to je nešto što se, da kažem, nama lekarima ne isplati da radimo, toliko je to kod nas, da kažem, degradirano, kada se radi privatno, da je to prosto zanemarujuće, a za pacijenta, odnosno sportistu i odnosno rekreativca, pošto oni dolaze po tim cenama isto, je to od neprocenjivog značaja. Znači, cena testa je kao da je otišao
recimo platio turu ovaj, sa prijateljima ili kao da je otišao sa devojkom da pojede picu i popije piće i slatkiš. Znači, otprilike, to je taj dan, ne odeš, ne izađeš, toliko košta, znači, pregled, on je tri puta... A ti radi se jednom godišnje, praktički, naravno, ili možda... on je tri puta jeftiniji, znači, govoreći o testu, tri puta jeftiniji nego što je cena za pacijente. A ultrazvuk srca, to je nešto kao da si, recimo, kupuš cigarete, recimo, jedno pet dana, znači, to je... Da. Puš, ili ako pušiš dve pakle, tri dana da. Si, znači... I puno jeftiniji nego u inostranstvu. Tamo tačno, su te cene testiranja tačno, puno veće. Znači, tamo je sve skupo, znači, gledajući, što meni ne veruju, kada pacijenti dođu i žale se, i uvek kažem opet primjer, pošto sad imam direktan uvid, da moj sin za jednu laboratorijsku analizu, recimo, tamo treba da da 50 funti u Engleskoj, a ovde to kod nas, recimo, 1000 dinara. I sad je to kod nas možda prema primanjima skupo. Skuplje, ali opet idi uzmi uput, pa dođi. Pa imaš osiguranje, dođi u ustanovu. Da. Znači, ako hoćeš, sačekaj svoj red i dođi, pregledaj se. Samo dođi, ali moraš da sačekaš. Znači, tolika je gužva da mi ne možemo da postignemo. Tolika je gužva, da. Da, mi smo sada postigli, znači u ovom COVID-u, mi smo toliko pokazali mogućnost snalaženja. Znači, ja sam oduševljena pa kaj, i našim mladim lekarima koji su bačeni prosto. Znači, i nama koji radimo sad sa najtežim patnjima, mi smo se toliko snašli da kažem da stvarno srpska pamet, ja kažem, i naša snalažljivost i znanje, to ne može to da se poredi. Ne može da se poredi. Znači, mi smo ono što se kaže majstori da u najlošim uslovima, pa, ne može. Pa to je neki pokazatelj u sportu, yes. Naši sportisti, yes. Pogotovo u indivnim, yes. Sportovima nekim imaju jako slabije uslove nego recimo stranci, a opet su tu s njima rame uz rame po rezultatima, to je ono... Jeste, samo je potrebno neki... u sportu ta neka, da kažem, ovaj strpljenje koje to fali, recimo, dakle, nama, našem temperamentu, jer do Novaka Đokovića, pošto nam je on, što kažem, ako reprezent tog uspeha u individualnom sportu, daleki put, ali ne može se preskočiti stepenik. Znači, da. Prosto tu je nešto što ja znam kada deca počneš od tog udaranja loptice u zid. Znači, pa, prosto da. Jeste dosadno, ali radi. Tako da, ovaj, eto, tu neko strpljenje, upornost, zdravlje. Da, a evo samo za kraj, da se vratimo možda na ovaj COVID i ovo. Ja sam čuo od nekih lekara koji su pričali o tome da on može da ima dve vrste. Jedna vrsta je ona, ne metabolička, nego respiratorna, da je upala pluća, a druga vrsta da nema upale pluća, ali da se odrazi na taj srčani mišić. Jeste imali primjere takve? Jeste, da li pa je to, nažalost, recimo, posle COVID-a ima... Korona ima afinitet da se vezuje na te određene, da kažem, receptore, mesta koja se nalazi u srcu, i onda mogu čak i direktno u toku same infekcije, znači, da oštete srce tim direktnim efektom, izazovu takozvani jak imunološki odgovor, takozvani i citokinsku buru. Da. I kao bura to nosi sve pred sobom. Prvenstveno može da dovede do tromboze u krvnim sudovima, upale krvnih sudova, začepljenja, znači tromboze u smislu akutnog infarkta miokarda, šloga, opasnih aritmija. Znači, to je taj neki akutni događaj koji se leči u bolnici. Znači, da. Najčešće se dešava u bolnici ili je uzrok hospitalizacije. Međutim, postoji ono što se zove hronična posledica COVID-a, ono što se posle dešava, da čak ni ne vidimo gde je, znači, kvar, a prosto utiče dugoročno i na bubreg, i na srce, i na, stvara tu neku hroničnu upalu u krvnim sudovima. Krvni sud nije cev, znači, to je živo tkivo koje radi, da. I koje je prosto ima hemiju, i kad se ta hemija poremeti, onda prosto, da, sve živo, i to opterećuje ceo organizam, i produženi taj zamor koji se javlja, pošto pričamo o sportistima, prosto je taj neki, mi mu kažemo, nemaš oštećenja, ni srca, nema miokarditisa, ali prosto ne može se objasniti. Objašnjava se tako da prosto ima jedan uticaj na taj neki hemiju srčanu, na taj neki humoralni odgovor, da kažem, taj neki ćelijski odgovor, hemiju organizma, i da je potrebno ljudi vreme. Ljudi dosta prijavljuju da umorni su, ono, jeste. Odnosno... Znači, vreme i da se, eto, malo to suplementima, suplementacija, da je potrebno malo taj neki stručni nadzor, da ne uđemo sada u priču da nekim suplementima, nekim vitaminima potiskujemo drugi i remetimo prirodan tok, da kažem, prirodne mehanizme u organizme. Znate da nekad bilo toliko ono tone vitamina E, pa se onda svelo, zna se doza, pa C vitamin u akutnoj fazi, ne treba čovjek da se truje posle. Znači, potrebno je sve da bude umereno, savjetovanje, i najveća greška, lečenje preko Google-a. Znači, Google nije medicinski udžbenik. Da, to kod nas najlakše, samo da viš čisto šta je. Da, da.
Profesorka, hvala vam puno na gostovanju. Nadam se da smo sve treme pretresli što se tiče srca i srčanih problema i rekreativaca i sportista, tako da nadam se da će ljudi ovo pogledati i naučiti neke nove stvari u svakom slučaju. Pa, dostupni smo za konsultacije. Da, ja sam oduševljena, znači kako i kolege znači reaguju na sportsku kardiologiju i kako je krenula ta divna saradnja. Mi držimo i školu, znači testiranje i širimo tu priču, znači i u Srbiji, van Srbije, jer u Srbiji faktički ni nema gde ljudi da se pregledaju u Beogradu. Jeste, nekako, pa za to je potrebno veliko vreme, iskustvo i prosto sad pravimo jednu mrežu saradnje, tako da savjetujemo se međusobno, a i dostupni smo, svako može da pokuca na vrata i nekako još uvijek smo osjetljivi na pacijente i tako da ta dobra srca treba lečiti i čuvati. Hvala vam puno i vidimo se nekom drugom priliku. Vidimo se, nadam se.